Da vas svi pozdravimo. Znači, dobro, da krenemo odmah, pravila se znaju i samo nemoj kad se vola izbaci, znači mora, čije izbačen mora nagoniti vola, nemoj da bude koji uće da nagoni onaj što je, ne bi trebao nagoniti. Znači, kad vola izbaci, mora onaj nagoniti čije izbačen vola. I nemoj da kome šta rekne ružno, to je najbitnije, znači da ostanemo ljudi i umrak, da budemo ljudi, da sjedimo. Po jedan uz vola, znači nema nikom u arenu, more kod dvojica uđe ili trojica, nema veze koliko treba. Uz ogradu, a jedan uz vola. A sa strane, znači, nema nikom u areni, nema onaj gazda, onaj, znači, napolje, ozgor vidiš i ozgor gledaš. Ovdje nema gazde u areni da uđe, znači, samo kada se ovo bode, mora tada. Samo tada mora. Meni, organizator, tako svi može. Znači, ovdje znači ja moram poštovat, pa svi. Svi gledat ozgor, samo ko uđe uz vola, može dvojica, trojica, nebitno je uz ogradu, jedan ide uz bika, da znate. I, znači, sve se zna. Pravilo, čiji se vojne pobode nema ništa, i to da znate. To se zna. Ona ima pola... Dobro, ako se prođe, dobro. Nisam takav čudnja. Ako se prođe, a pravila govorimo kakva jesu. Je dobro, pravila i ja isto sam znao... Ako ima pitanje, nek pita neko nešto. Imam ja pitanje, jedno ispred kluba, lati brzi rok, pozdravio svih ovako, sve učesnike, pride, čestitom i domaćinu, na dobrodošlici organizaciji, a onaj... Svi učesnici sa današnjim bikoma zamolio bi da članske karte pokažete. Ko ne bude imao člansku kartu, od ove godine neće ni bosti. Sve će tebi doći članske karte. To nek Perčo rekli. Mogu ja to govoriti ispred kluba, mogu govoriti. Mogu, ja sam u kontroli, ja ne ispred kompletnih savjeza. Ne mogu govoriti. Za svoj klub može, ali ja ništa tamo sa drugim. Ispred savjeza ja sam kao član. I znači, dužan sam pregledat na svakoj koridi i upozoriti. Znači, dobro čovjek, možda ne može stiti. To je rekao, ba vi koji mora imati. Ja. Morate doći sad i inspektor, ja moram pravila slušati. Nisam rekao da neko nema. Pa ovo je na moju koridu. Njemu to njega će kazati. Pusti ga na drugoj koridu. Ja sam. Eto, ja bih još imao samo reći, jer sam ja na Turpi, volio bih da odete jednim drugim pregledat rogove. Da je što manje problema na ulazu. E, neće biti problema ovdje, ovdje nema problema. Međutim, tamo pogledajte rogove, Turpi uzmite šablon, pogledajte jedan drugom, jer ima možda neko neće da tupi, međusobno, svetaš. Znači, kad se, dobro je ovo napomenuo, ko bode njiha dva, jedan drugom gledaju rogove i kad je u redu kaže, a ostali nemoj da ko bude, znači to ćemo odgoniti. Vlastici, prolazi, samo znači protivnici jedan drugom gledaju. Evo članska kartica. Ništa jeski će ti članski kartice. Evo ti sam rekao, neko nema, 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 nema veze, moraju zaboraviti. Ide ljudi, prvo je borba, odmah mogu dovoditi. Ide.